o infrastrukturnim radovima na teritoriji grada. Između ostalog, u narednim minutima razgovaram sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Kada govorimo o infrastrukturnim radovima, ono što je najvidljivije najvećem broju građana jeste u samom centru grada. Svakodnevno mnogo nas je koji prolazimo pored zgrade Doma vojske. Dokle se stiglo sa tim radovima? Da li sve ide onako planiranom dinamikom? Što se tiče Doma vojske, želim da kažem da to jeste jedan od najvećih objekata javne namene koji ćemo mi imati i koji imamo u gradu, tako da je i rekonstrukcija istog poprilično složena, velika, naročito ako uzmemo u obzir to da sada u istom projektu malte ne ubacujemo i rekonstrukciju sale Doma vojske, ipak to je sala koja ima oko 650 ovih sedećih mesta i dosta instalacija u njoj. Što se tiče ovih ostalih radova, za sada sve ide po nekoj zacrtanoj dinamici. Građevinski radovi su u toku, nakon toga sledi ono što se tiče instalacija, to je još složenije. Ja se zaista nadam da će izvođač radova ispoštovati ove rokove, čak i ako uzmemo u obzir kompleksnost svih radova. Ja sam skoro bio na novom spratu koji dograđujemo u Domu vojske, tamo se već radi na postavljanju unutrašnjih zidova. Što se tiče donjih spratova, takođe su te vrste radova u toku, međutim to je još uvek jedno veliko gradilište koje bi trebalo da dobije neku svoju formu, čini mi se, pred kraj godine i da čekamo zaista na kraju ove godine da bar taj ugovoreni deo radova bude gotov. Verujem da će sala da produži malo rok izvođenja, što je normalno, ali sa druge strane nadamo se ne puno, zato što se tiče novca, mi smo taj novac uz pomoć države, koje su još jednom, zahvaljujem, obezbedili, tako da što se tiče novca nećemo imati problem, jedino da se vidi kako će da se usklade te dve vrste radova, bez obzira što su u istom objektu. Oko zgrade su postavljene skele, uskoro možemo da očekujemo i skele oko zgrade Doma kulture, koja je slepljena, da tako kažemo, sa zgradom Doma vojske, jer će se tamo raditi na energetskoj efikasnosti. Tako je, tu malte ne polovina ulaganja jeste na gradu Pirotu, druga polovina takođe pomaže država. Kada uradimo energetsku efikasnost, koja gde fasada, pre svega stolarija, treba da bude identična kao u Domu vojske, da imamo jedan objedinjeni objekat, ja se nadam da će veoma brzo da se krene i sa tim radovima čim vreme dozvoli. I što se tiče Doma kulture, zaista, mi smo i kod resornog ministarstva takođe konkurisali da menjamo određene delove što se tiče bine, cugova, što se tiče stolica. Ukoliko ne to, mi smo na konkursu Gradovi u fokusu takođe konkurisali za nameštaj pri biblioteci, jer ako imamo novu biblioteku u novom objektu, potrebno je da taj objekat opremimo nameštaj. Takođe, bit će potreba nameštaj za budući start-up centar na drugom spratu, ali sve su to neke stvari koje nas čekaju, sve su to naša investiciona ulaganja koje činimo za narednih, da kažem, desetak godina i zato su veoma, veoma važne za nas. Ukoliko ne bude podrška državi u tom smislu, jer je do sada dosta dala, mi ćemo vidjeti nekako iz naših sredstava, snaći ćemo se nekako, ali ti objekti moraju da budu opremljeni i spremni za korišćenje od strane naših građana. Dakle, Pirot nastavlja sa učešćem u programu Gradovi u fokusu, rekli ste sada kakva je ideja za nastavak te saradnje, a nastavlja se i sa investicijama i sa saradnjem sa evropskim fondovima kroz program EUPRO Plus. U toku je, da kažemo, pa adaptacija jednog prostora i izgradnja jednog potpuno novog, to je sajamski prostor, to će biti višenamenski objekat. Stiglo se sa time dokle? Pa evo da vam kažem, imamo i neke dugoročne planove, mi do sada nismo o tome govorili, ali ajde prvo da odgovorim na vaše pitanje. Dakle, sa nekih 30 miliona dinara, pre svega donacije iz Evropske unije preko programa koji ste pomenuli, mi smo uradili sanaciju, znači, zidova, energetsku efikasnost, zamenu stolarije, nanošenje boje u samom objektu, kao i neke radove na samoj konstrukciji krova koje se tiču nekih požarnih propisa. Međutim, ono što nas interesuje jeste dalje saradnja sa državom. Želimo da konkurišemo i da Pirot dobije jedan ozbiljan omladinski klub, omladinski centar, koji bi možda bio smešten u aneksu tog objekta, a da se
onaj drugi objekat koristi naravno komercijalno za sajmske manifestacije, za manifestaciju u kulturi, ali opet kažem, sve je to nešto što nas čeka dalje. Što se tiče tog objekta, moram da budem iskren, kažem to da fali nekih 18 miliona dinara za projekat struje, za elektroprojekat, odnosno realizaciju elektroprojekta u njemu, i tu se isto nadamo podršci još nekih donatora, ukoliko ne, ostaje na nama, ali je važno da smo mi krenuli, da smo ozbiljne novce već tu uložili i da će grad i taj objekat dobiti na raspolaganje, nadam se, do kraja godine. Rekao ste malo čas, dugoročni planovi, oni se odnose upravo na to da taj objekat bude u službi omladine? Da, u službi omladine, ali u službi turizma. Eto, sasvim se slučajno pogodilo to da se resorno ministarstvo sada zove Ministarstvo turizma i omladine, ne zbog toga, mi imamo neke svoje naše planove, eto, čeka nas i strategija za mlade koju treba da usvojimo ovde i želimo da napravimo, da uspostavimo jedno mesto koje će se zaista baviti mladima i gde će mladi moći da provode svoje vreme, da sprovode svoje inicijative, kao što smo nekada radili sa Kancelarijom za mlade, sa Omladinskim kulturnim centrom. Sada želimo da Omladinski centar, iza koga će stane i grad i država, ima programe koji zaista mogu da koriste mladima. To su programi od neformalnog obrazovanja, slobodnog vremena, zdravlja mladih do zapošljavanja mladih ljudi. Treba to da bude jedan servis koji će zaista njima služiti, ali opet kažem, to su neki malo dugoročni planovi koje mislimo da krenemo da sprovodimo do kraja ove godine. Ako na to dodamo i svečano otvaranje bazena koji treba da počne da radi u junu mesecu ove godine, čini mi se da zaista stvaramo neku podlogu za kvalitetan i dobar život mladih ljudi u našem gradu. A možda taj omladinski centar bude i buduće stecište okupljanja studenata na budućem fakultetu, o tome se dosta govori i radi se na tome, i to je jedan od dugoročnih planova grada. Jeste, to je još jedan dugoročni plan našeg grada koji zaista treba da vidi svoju materializaciju u narednom periodu. Želim da naglasim da je to takođe kompleksan posao koji ne može da se završi za 2, 3 ili 6 meseci. Dakle, uspostavljanje visokoškolske ustanove zavisi od mnogih faktora, od nekoga ko to treba da inicira, grad inicira neformalno, ali celokupni postupak zavisi i od Niškog univerziteta, Ministarstva prosvete, Vlade Republike Srbije, koji za sada, naročito Vlada Republike Srbije, blagonaklono gleda na ovu našu ideju i nekako mi se čini da je čak i gleda kao projekat od nacionalnog značaja. Mi smo svo naše obrazloženje izložili ljudima iz Vlade Republike Srbije, gradonačelnik je bio, bili smo na sastanku kod premijerke koja je zaista sagledala sve aspekte i razloge za otvaranje fakulteta i mislim da se složila. Nakon toga su bili njeni saradnici ovde u Pirotu i zaista stekli neki utisak da Pirot može da postane fakultetski grad i da zaista, pored fakulteta, zašto ne kasnije i kampusa, uopšte nisu to neke megalomanske ideje, i taj omladinski centar bude stecište mladih ljudi koji su iz Pirota, ali su i sa juga Srbije i dolaze u Pirot da studiraju, a zašto ne kasnije i nađu svoj posao. To je jedna od mera za sprečavanje depopulacije koju ima ceo Balkan, dakle ne Pirot, Srbija, nego i Bugarska, Rumunija, Hrvatska i sve zemlje u regionu, i Pirot kao i uvek do sada nalazi svoje inovativne ideje da to spreči, i zaista se nadam da ćemo u tome uspeti, jer postojanje jednog giganta kakav je Michelin, postojanje kooperanata i firmi koje su, neću da kažem zaviste, nego sarađuju sa Michelinom i ostali deo privrede, čini mi se da traži kadrove koje jedan takav fakultet može da donese. I zaista mislim da bi to bio i projekat koji bi bio, kako da kažem, ne presudan, ali jedan od najvažnijih projekta koji bi trebalo da bude u okviru tih mera za sprečavanje depopulacije u Pirotu. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Naredni korak u realizaciji ove ideje, odnosno inicijative, jeste pisano obraćanje Niškom univerzitetu. To je u oči praznika najavio gradonačelnik Vladan Vasić. Nastavljaju se, čuli ste, radovi u samom centru grada na rekonstrukciji zgrade Doma vojske, zgrada koja je izgrađena 1981. godine, uskoro i radovi na energetskoj efikasnosti zgrade Doma kulture, to je zgrada površine oko 2000 kvadrata.